Srbi misle kad piški kaki da to ide negde na Mars i oni ne znaju šta se sa tim dešava. Negde u svemir ide i isto tako volim da kažem da Srbi ne zna gde mu je deponija, jer konačno on je platio nekoga da to neko odnese. Rudnik će neko da uloži 300 miliona evra. Da uložimo 300 miliona u poljoprivredu, da te ljude, mlade ljude, da im damo 300 miliona evra da se vrate u neki kraj i da podignu taj kraj. Pa znate šta će napraviti? Napravit će čudo od ove zemlje, priča Švajcarsku, što u stvari Srbiji pripada. Treba da bude Švajcarska. Kina ima 20 miliona milionera koji imaju više od 100 miliona evra. Vi sad imate situaciju da 20 miliona ljudi u jednoj zemlji samo želi da ima Rolls Royce, želi da ima skup sat, želi da živi u nekakvom velikom, konačno ima avion, konačno ima novac, može sve to da kupi. Ali nema toga. Italijanska mafija se bavi otpadom i tako dalje. Nije to pitanje otpada, to je pitanje nekog drugog pranja novca, oni se ne bave baš mnogo otpadom. I mi smo onda napravili fakultet za primenjenu ekologiju i insistirali smo na tome da to bude primenjena ekologija, da to podrazumeva da ne sad deca dobiju knjigu od 30 strana, sednu, nauče i izađu na ispit, nego je to nešto gdje će deca otići negdje na teren. Dragi gledalci i slušalci, dobrodošli na ovu epizodu podcasta Šta posle faksa. Moje ime je Veljko Belojica, ja ću danas biti vaš domaćin. Danas sa nama u studiju je Dušan Jakovljević. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Kako si činio ovaj naš studentski podcast? Odlično, ja uvek podržavam te stvari. Jedino me je bambus malo ovako, ne volim bambuse u Srbiji, zbog njihove invazivnosti uglavnom, pa nam imamo već nekih generisanih problema sa bambusima. Prvo bih htio mnogo da vam se zahvalim što ste danas izdvojili vreme da pričate sa nama studentima, da otvorite neke teme o kojima se ne priča, pogotovo kod nas mladih, tako da eto, za početak bih počeo nekoj vašem obrazovanju, u vašoj karijeri, kako izgleda taj vaš karijerni put, kako ste ušli u svet ekologije. Prvo hvala vam na pozivu. Mislim da je to nešto važno da se čujemo i međugeneracijskima, da sam ja neko ko pledira da nam je važno intergeneracijsko, unutargeneracijsko razumevanje i da je to jedan od važnih stvari koje nas vode negde u nešto bolje. A opet je slušanje nas matorih koji smo već nešto u životu uradili ili smo neki mali svoj doprinos dali, to vam je kao ona izreka koju ću vjerojatno pominjati više puta, to je čitajte stare knjige da biste sticali nova znanja. Kao i sve što u životu biva, ja sam u ekologiju banuo apsolutno slučajno i tako što sam posle srednje škole, posle prvog neuspelog studiranja, pošto ih je bilo više, zaposlio sam se u Institutu za vodoprivredu i onda sam se prvi put kao jedno dete sa Kaldrme Dorćolske susreo sa nečim što nam baš i nije bilo tada, krajem 70. godina, svakodnevno, a to je da uđete među ekipu da su ozbiljni inženjeri i doktori nauka, ja sam tada 22 godine svega i vi sada negde tu kao, a šta sad ja treba da radim? Naravno, posle shvatite da kad završite fakultet i dalje ste na tom nekom početku i da je važno da imate te učitelje u praksi u životu. I ja sam imao tu sreću da sam prvo radio na terenu, da sam upoznao Srbiju, da sam počeo da se krećem po Srbiji, da sam radio sa ozbiljnim stručnjacima, sa ozbiljnim profesorima, tako da je sve to nekako od početnih istraživačkih projekata koji su prelazili polako u neku fazu primenjenosti, znači istraživali smo nekako polje u Šapcu iz koga se danas Šabac snabdeva vodom, a onda smo uradili projekat i na kraju po tom projektu izgrađeno izvorište. Tako da sam prošao taj neki put koji je bio od ideje do realizacije i onda kasnije shvatite da tu vodu ne treba, da treba zaštititi tu vodu od zagađivanja i polako ulazite, infiltrirate se u taj neki magični svet ekologije, onda upoznajete neke druge ljude, neke druge stručnjake iz drugih oblasti, iz onoga što ste recimo nekad učili negde, neko je pričao, neko od profesora, bilo u srednjoj školi, bilo na fakultetu i polako gradite to neko svoje interesovanje i tako sam i ja došao do toga da smo se izdvojili kao jedna grupa iz instituta Jaroslav Černi, a onda napravili prvu privatnu firmu koja je krenula da se bavi, među prvima smo uočili problem otpada, deponija, napravili smo jedan ozbiljan projekat koji nažalost ni do danas nije realizovan, ali eto, takvom vremenu živimo.
i ušao sam u tu neku upoznao sam neke ljude koji su tada bili u Ministarstvu životne sredine, pa posle toga je sve to neko druženje iznedrilo uvek nekakvu nadogradnju, položili smo neko kamenje okolo, pa smo polako gradili neku svoju piramidu. Ali mislite da vama je bilo teže kad ste dobili taj prvi posao? Mislite da su današnje generacije, ne mogu da kažem razmažene, ali ja za svoj prvi posao moram da imam kancelariju, računar dobar, godišnji odmor, neko usavršavanje, ovako ja mislim da ste vi bili bačeni u vatru i kao snađi se. Pa to vam se uvek dešava u životu. Jesu razmažene generacije i moja ćerka i moji unuci, svi su razmaženi, ja kažem blago nama što smo imali razumevanja da vas razmazimo, ali isto tako smo naišli na nešto što je nekako generisalo neku to preteranu razmaženost i stvaranje i kompleksa i raznih drugih stvari, koje ja se trudim da to ne generalizujem i ne smatram da je omladina, ne znam, loša, da je ovakva, da je onakva i mi smo bili, poštanjski, kako je izgledalo mojoj majci kad sam je pustio Black Sabbath. To je bilo verovatno strašno, ali jeste činjenica da je taj neki novo vreme donosi neku novu potrebu za komforom, nekakva ljudska prava koja su de facto bila u nekom periodu, takvo je bilo vreme, jer ljudi su bili strogi, vaspitna je bila ćuška, vaspitno što se na kraju vraća, pa to je sad nešto što je paradoksalno, ali istinito, jer su ljudi shvatili dete, ne treba tući naravno, ali dete mora da ima da poštuje autoritet i strogost roditelja i tako da, kažem, ne mislim da su sad ove generacije razmažene, više mislim da koriste blagodeti, ne znam, modernog vremena kojem dolaze. Sad, normalno je da sad sa tim dolazi do neke nove svesti, da dolazi do neke novog poimanja stvarnosti, da vi ne želite da radite, da sad vas neko iskorišćava, da vas neko, ne znam, ne plaća ili da radite u nekim uslovima koji nisu humani. Nažalost, mi imamo upravo te stvari da su u vreme kad sam se ja zapošljavao i kad su se, ne znam, moji roditelji zapošljavali, uslovi su bili takvi kakvi su, nije bilo poznavanja boljeg. Ali mi danas kada znamo da je, ne znam, postoji bolje, da postoji naprednije i da postoji nešto što je normalno, vi danas imate situaciju, srećete da se u današnjoj Srbiji, ne znam, neki ljudi rade s pelenama, bez klime, u nekim fabrikama koji su pritom gazde neki stranci koji su pali s Marsa. Vi također mislite imati i fakultet, ali možete malo više o tome da nam kažete šta studenti mogu od toga da očekuju, mislim... Pa evo, to je jedno tako taj vrh te piramide. Vrh piramide je kada... Vratit ćemo se kasnije na početak, kao cijelu piramidu da prođemo. Vrh piramide je to kada se združite sa tim nekim ljudima i kada shvatite da to postoji nešto što treba da prenesete nekim drugim ljudima i nekim mladim ljudima i to je velika jedna Lao Tse izreka, ogrni se znanje i pođi da govoriš ljudima. Nikada nije kasno da se postane učitelja. Mi smo to shvatili tamo negde 2000-ih godina, kada je sve negde bilo onako poljuljano i poremećeno i shvatili smo da treba da napravimo, da je poteklo od mog prijatelja Jordana Aleksića. On je bio osnivač, on je bio spiritus movens i onda smo mi shvatili da tu oko nas ima toliko znanja akumuliranog u praksi, u nečemu što su ljudi radili u životu, u nekim idejama, nekih mladih ljudi oko nas, u nečemu što treba da donese boljitak i mi smo onda napravili fakultet za primenjenu ekologiju i insistirali smo na tome da to bude primenjena ekologija, da to podrazumeva da ne sad deca dobiju knjigu od 30 strana, sednu, nauče, izađu na ispit, nego je to nešto gdje će deca otići negdje na teren, vidjeti kako to na terenu funkcioniše, da će učestvovati u projektima, gdje će se uključivati, gdje će po završetku tih studija biti osposobljeni da nešto već počnu i sami da rade i da se uključe u nešto što se zove, ne znam, država i strateško planiranje i pozicioniranje u nekom drugom svetlu i da unesu svoje ideje, da nam se ne desi ona čuvena priča, da kažemo o Teslinoj priči, da mislite, stavite se u to vreme tamo negde, kada je Tesla imao 10 godina, i stavite se u selo, malo ličko selo,
tamo negde Smiljande je sve ono kameno i gde su ono normalno prevozno sredstvo magarac ili da se ide peške i onda dođe neki klinac od 15 godina koji kaže, sad ću ja u podrumu da stisnem dugme, upalit će se 1000 sveća. Bi ga zatvorili u taj podrum, ne bi ga pustili da izađe, rekli bi majci, drži to dete, bolesno dete, ni normalno, bre. Znači, tako da mi moramo da se oslobodimo tih strahova i da pustimo, to je bila ideja da deca koja imaju te ideje, da će da stisnu neko dugmence i da će zasvetli 1000 sveća, da to negde se i ostvari, da oni... I mnogo je talenata propalo i u svetu, i na mom Dorćolu, i u ovoj zemlji. Mnogo je talenata propalo, što zbog nerazumevanja okoline, zbog nekakvih viših interesa, kobajagi viših, šta su viši interesi. Tako da mislim da je to sad u nekom novom vremenu je sve manje dozvoljivo da propadaju talenti koji će, ne znam, koji treba da kreiraju svoju budućnost i budućnost, ne znam, svog društva, svog okruženja, svoje zemlje, konačno i čovečanstva. A šta smatrate za mlade najvećim izazovom da se bave baš tom ekologijom? Vi kad ste napravili svoju firmu, ko je vama bio najveći izazov? Da li su uopšte isti izazovi tad i sad, mislim? Mi smo napravili firmu, mi smo se izdvojili kao jedna grupa, grupa inženjera i tehničara. Mi smo se izdvojili sa ciljem da napravimo firmu da bismo bili slobodniji, da bismo mogli da radimo više projekata i da bismo mogli da uradimo nešto što u tom trenutku nismo mogli da uradimo u okviru tako nekog velikog sistema ili relativno velikog sistema. I mislili smo da tu bismo konačno svi bili mladi između 27, 8 i 34-5 godina. Mi smo mislili da to naše primenjeno znanje da treba da bude bazirano na istraživanjima i da treba da bude bazirano na nečemu što je u prirodi, ali treba bude bazirano na potrebama ljudi da ga treba napraviti. Mi smo želeli da stvorimo, mi smo želeli da idemo u to nešto što se zove inženjering, što se zove, znači, od ideje do realizacije i danas mislim da je to najbolji put kada nešto imate, da stavite ključ u bravu, otvorite i kažete, evo, mi smo to napravili. Ne, sad mi imamo nekakve projekte koji su u vazduhu, pa onda ti projekti se ne realizuju 50 godina i 70 godina, konačno Beogradski sistem za prečišćavanje otpadnih voda ne postoji, a zamišljen je 60 godina, znači 67. 8. su ozbiljni inženjeri radili i vi sad imate jedan paradoksalnu situaciju, grad se nekontrolisano širi, a nemamo sistem, zagađujemo taj Dunav i sutra će nam Evropa doći reći pa ne možete više to da radite, plaćate kazne i zašto bi sada mlada generacija plaćala kazne za nešto što mi, neki ljudi pre mene nisu ostvarili zato što je, ne znam, nešto nije moglo, šta je bio problem. Uzmeš i go radiš i to je to. Tada je bilo to jednostavno i lakše. Sada da vam neko sad izbroji 1 milijardu evra da rešite problem beogradske kanalizacije, nećete. To je, i onda smo mi tako vođeni tim, hajde ljudi da nešto uradimo i onda smo tako radili i tako smo, to je neka priča koju ja mislim da mladi ljudi treba da vode i da tu nalaze svoje mesto u ekologiji. Ja živimo u vremenu koje je duboko zagađeno. Zagađeno je i mentalno, zagađeno je i formalno, faktički je zagađeno, reke su zagađene, vazduh je zagađen i svi kao po nekom bunilu idu u gradove. I pravimo megalopolise u kojima ja to, evo, celog života sam ja onaj koji živi u tom malom golubarniku na Dorćolu, a prehodao sam celom Srbijom i ovako velikim delom ovog našeg kontinenta i ne mogu da razumem da neko sada ostavi 3-4 hektara širinu i kuću od 100-200 kvadrata i da dođe u Beograd i da u Beogradu traži mesto za parkiranje 2 sata, znoji se, ne radi mu klima i sve to, zašto to, a sve to što radi tu može se isto komociji u današnje vreme da radi i tamo negde u svom kraju, što bi rekao drug Radovan III u Zavičaju. I prosto je to potreba sada mladih da to da promene tu paradigmu boravka. Imamo sada mogućnosti, laptopa neograničenih, rada od kuće, kola, sednete u kola, odete gde hoćete i to je prosto, mislim da treba da se ispuštuje ta potreba
ljudi da žive u prirodi. I da je to suštinski izazov koji mladi ljudi treba međusobno da se ohrabruju i da podižu. Ono što je prosuto je zagađeno je. Da li može da se sanira? Nešto može, nešto ne može. Tamo gde može, to su inženjerski, tehnološki projekti, poduhvati i to je nešto što može da se reši. To je spoj mladosti i iskustva, uvek se nađe nekih i ljudi koji su to već radili i nekih novih ideja i to može da se reši. Postoje stvari koje ne mogu da se reše i sad mi treba da primimo, mi smo iskopali, ne znam, tu neko srce kolubarskog dela Srbije, napravili bazene jer smo se, ne znam, 100 godina grejali na taj ugalj. Mi ne možemo da vratimo taj ugalj, tu ne možemo od toga da napravimo sada, ne znam, ponovo plodnu njivu, ali možemo da napravimo, recimo, nešto drugo. Tako da su sve to izazovi koji su suštinski pred mladima. Mislim da je važno zato što mladi ljudi treba da rađaju decu, treba da odgajaju decu u zdravom, a ne da sutra brinu da li će deca imati astmu ili će, ne znam, imati vodu za piće, pa ne znam, da biraju da li će kupiti vodu iz flaše ili piti sa česmom. Ali mislite da će, eto, baš kad pričamo o vodi, voda biti cenjeniji resurs u budućnosti? Pa mislim da neće. Neće. Pa evo zašto. Zato godinama se borim protiv toga da će voda biti najveći problem. Mislim, mi na planeti imamo 90% vode. Mislim, to je, i evo, odavno su poznati ti postrojenja za desalinizaciju morske vode i to nešto, sve ostalo je transport te vode do korisnika. Znači, Izrael se snabdeva uglavnom vodom iz Sredozemlja i to nije, znači, prečišćavanje voda, bilo otpadnih voda, bilo voda za piće, je stvar tehnologije i ona je uglavnom funkcioniše i poznata je. Pitanje koliko imate novca da tu tehnologiju primenite. Znači, u jednom trenutku vi možete da rešavate pitanja vodosnabdevanja. Mi sad suočavamo sa, recimo, strašnim podacima nedostatka vode u Indiji. Vidite, to su ogromne prostranstva i sad imate jednu ogromnu migraciju od preko 300 miliona ljudi koji idu ka gradovima, jer se širi, njihova pustinja se širi, oni su genijalni, seku prašume, seku sve i tako uništavaju vodu, uništavaju i stanište i vode, prave dezertifikacija je sve veća, normalno ta klimatske promene koje su evidentne to još pospešuju i sad industriji beže u velike gradove. Vi sad imate Delhi ima između 20 i 50 miliona ljudi. Sad niko ne zna da vam kaže da li ima 20 i 50 miliona. To je strašno. To je 7-8 Srbija se nalazi na nekom malom prostoru. Ti ljudi niti imaju vodu, niti imaju kanalizaciju, niti imaju uslove za život i to je već strašno. Oni će u jednom trenutku početi da beže odatle i tražit će mesta gde imaju neke uslove da žive, da prežive, ne da sad ne znam kako žive. A s druge strane, imate sisteme koje je, recimo, Gaddafi u Libiji uradio 82. 3. godine, gde je našo ogromno jezero, podzemno jezero, iznad naftonosnog sloja i napravio je, to je projekat koji se zvao Man-Made River, i on je napravio ogroman cevovod i tu je vodu je lansirao, znači praktično proveo tamo negde gde vode nema, ili Libija je delom na obodu Saharske pustinje i ima izrazito bezvodne delove. Znači, tako da je sve moguće, tehnički je sve to izvodljivo. Sad, za pogon Gaddafijevog Man-Made River projekta potrebna je energija, recimo, od 10 đerdapa. Indijcima bi trebala energija koja je, ne znam, možda i veća i sve, ali je sve to negde izvodljivo, moguće. Sad, Saudijska Arabija i, ne znam, Emirati prave, otimaju pesak, mislim, to je prave plodno zemljište. Znači, moguće. Samo pitanje je ko će to investirati i ko će to uraditi. Da, zato sam se pitao, baš se vrti priča kao neće biti vode, voda će biti cijenjenije, da, zato baš me da je to zanimalo, to je lepo da nam objasnite. Svakako, šta mislite, koje su ekološke teme trenutno najrelevantnije, a kojima se malo priča u javnosti? Dobro, nama je sada ono što nas najviše žulja priča o litijumu. Mislim da su u javnosti
glavna stvar je dobijanje energije, glavna stvar je kako da tu energiju skladištimo i ta neka energetska tranzicija ka obnovljivim izvorima energije sada pokazuje nešto o čemu su ljudi znali u starom veku, a to je da imate Božju furunu koja vam ogromne količine energije šalje i koje dolaze na tlo cele planete. Mi imamo činjenicu da se 90% struje troši na grejanje vode. Grejanje vode pokreće i sve druge sisteme. Imamo neki geotermalni potencijal i sve to negde onako zamagljeno u smislu a kako ćemo mi dalje. Normalno imate ogromne lobije koji su multinacionalne kompanije koje su energija uglja i nafte i svi će vam oni reći bez toga nema života. Ako ne budemo kopali ugalj, nema života, mi kažemo pa i ako budemo nastavili kopamo ugalj i trošimo naftu, opet nema života, opet ćemo doći u taj neki zagađujući disbalans koji nam je inače stvorio efekat staklene bašte. Bez obzira što je Milanković to proračunao kako to ide, mi smo ga pospešili, to je činjenica, da ga industrijska industrija pospešila i pospešuje. Tako da su te neke priče još uvijek zamagljene između profita kompanija koje moraju svake godine da iskažu veći profit i potreba ljudi i nečega što je efikasnije, nečega što je možda u nekom trenutku racionalnije, mi o tome ne pričamo dovoljno. Pođemo svako od nas, ako stavimo na krov svake zgrade u Beogradu solarni kolektor, mi ćemo rešiti pitanje zagrevanja. Ako nađemo načina, postoje načini da uskladištimo tu neku energiju za mesec dana suvom mrazice koja vlada u našim krajevima, mi ćemo to rešiti na našem mikronivou. Da li to može da se uradi, ne znam, u nekom drugom mestu gde nema toliko sunca ili gde, ne znam, na severu postoje drugi načini. Oni su već počeli da koriste energiju mora, da koriste energiju okeana. Znači, istraživanja idu u tim pravcima, ali se još uvek u tome negde ne priča mnogo. Evo da vas pitam ovako neko pitanje iz svakodnevnog života, eto pre 3, 4, 5 godina, ne znam ni ja, na primjer, marketi su počeli kese da, spomenuli ste profit od kompanija, meni je bilo čudno kao čoveče kese moraju da se, mislim, to je kod nas ono neka novina bila, a šta se tu dešava? To stvarno da projekat da se očuva životna sredina ili neki profit ili nešto, šta se tu dešava, na primjer? Kese su posledica razvoja petrohemijske industrije. U petrohemijskoj industriji kao ostatak dobili silne neke polimere koji su krenuli u razne vrste plastike, mislim da ima preko 30 miliona vrsta polimera, pa da, različitih plastika i tu su se pokazali kao ti neki relativno stabilni polimeri, polietileni i polipropileni i polietileni su se posebno pokazali dobrim zato što se razvuku sa mnogo veoma tanke folije od kojih su počele da se praktične stvari za nošenje nekih namirnica koje kupite. Onda se toga namnožilo. Mi smo imali podatak da, to je bilo 2004. godine, ali nije se to mnogo promenilo, da je u Srbiji prosečno svaki građanin dnevno potrošio 7 kesa i da je prosečno trajanje, znači od trenutka kada uzmete tu kesu, od trenutka kad je bacite, bilo oko 15 minuta. Što mi je davalo neke ogromne cifre, i to je činjenica da su te cifre bile tako velike. A šta se desilo s tim kesama? Neke su zatrpane na deponijama, neke su se raspale prirodno i onda smo shvatili odnosno tehnolozi su shvatili da se pod uticajem sunca to negde razlaže. Onda su nekakva druga tehnološka rešenja išla ka tome da te kese budu, ne znam, razgradive, da se one razlože u nešto, međutim, one samo na početku su samo ta tehnološka rešenja pospešivala razgradnju tih kesa u mikroplastiku i to možete da vidite te kese, ako uzmete neku, negde na tavanu ili u podrumu nađete neku kesu koja čak i nije bila pod suncem, ona se raspada i ta mikroplastika je postala ozbiljan problem. Sad, normalno, mi smo to želeli da rešimo, ja sam tada bio u agenciji za reciklažu,
Imali smo, znači, agenciju za reciklažu, specijalizovanu ustanovu koja se time bavila, državnu agenciju koju smo osnovali 1996. godine, pa pre 30 godina, i koja je volšebno ugašena 2008. 2009. iz elementarno nepoznatih razloga. Uglavnom, mi smo tada zamislili da je u svakom sistemu otpada najskuplji deo je sakupljanje i transport. I mi smo tada zamislili da bi mogli da u cenu, normalno, prebacite na težište na proizvođače, i to je ona čuvena sintagma zagađivač plaća koju je lansirala Evropa i koju smo mi prihvatili konačno. Ako ste vi neko ko proizvodi nešto što zagađuje, onda morate da platite da se to negde pokupi, sakupi, reciklira, preradi ili odloži. I mi smo tu onda za kese i za plastične flaše, praktično je bila ta inicijativa prema kompanijama koji su najveći generatori tog otpada, da se u cenu tog proizvoda unese cena reciklaže. Konačno to plaćamo mi kao kupci. Uloga onoga ko to stavlja u promet je da taj novac koji dođe, kad pokrije neke svoje troškove, da taj novac koji dođe, jer kese su do 2005. bile besplatne. I niko se prema tome nije odnosio kao prema nečemu što je problematično. Onda su počeli da se to naplaćuje, da se to pokupi i da se taj novac vrati u tu neku državu, taj neki državni fond. Postojali su inicijalno dva sistema, jedan koji je kod nas i sad na snazi, to je sistem kolektivnih operatera. To znači da se proizvođači tog generatori tog otpada su oni udružili, da oni sada treba da brinu o tome, a da se deo tog novca ide na rešavanje ekoloških problema, podsticanje reciklaže i sve ostalo. Dogodilo se da smo mi recimo podigli, odnosno izračunali da je cena proizvoda treba da bude veća 2 dinara, da je proizvođač podigao tu cenu za 5 dinara, i je formirao, eto, mi imamo kolektivne operatere i mi ćemo sad o tome da brinemo. Sad, koliko ćemo mi da uplatimo u državu, ima neki procenat, pa eto, mi ćemo toliko da uplatimo, ali ćemo uplatiti onoliko koliko smo mi prikazali da smo skupili. Pa smo došli do toga da nam, ne znam, dobijemo podatak da kod nas je pokupljeno 97% plastičnih flaša, više nego u Norveškoj. Mislim, što je, neko kaže, čekajte ljudi, koga ovde muva, neko prikazuje lažne podatke. Pa i onda smo došli do nekih relativno realnih vrednosti, koliko se tog skuplja, i mi smo sad shvatili da mi imamo 3,5% tog otpada. Ali mi taj novac koji vama sad kesa košta 7, 8, 15 dinara. Da, i 20 na nekim mjestima. 20, da, baš. A kada vi odete u Proplast u Sremsku Mitrovicu i naručite kese, vama kesa dođe recimo 4,5 dinara. I sad gde je razlika među 4,5 dinara i 15 dinara, to je 11 dinara. Da li je zaista Maxi ili Idea ili ne znam ko, da li je zaista uplatio 11 dinara u državu? Ili sa 4,5 dinara pokrio, vi ste to platili, pokrio svoj trošak nabavke, stavljanja na tržište, stavljanja u promet i svega ostalog, ali je onih 11 dinara, i tih 11 dinara od, ne znam, ako se računamo da nije više 7 kesa po stanovniku dnevno, nego 3 kese po stanovniku dnevno, to je 20 miliona kesa puta 11 dinara, to je 2 miliona evra dnevno, puta 365 dana, to je 700 miliona evra. Pa sa tim parama, samo od kesa, država bi verovatno, fond za životnu sredinu bi verovatno bio znatno bolje radio. I mi smo, moja prethodna poslednja firma, mi smo uradili sa Institutom ekonomskih nauka jednu ozbiljno trogodišnje istraživanje i studiju koja je pokazala da u stvari zemlja Srbija ne ostvaruje svoje pravo da ekološki budžet od blizu 3,5 milijarde evra, jednostavno država Srbija to ne uzima. To su radili ozbiljni ekonomisti, ozbiljni ljudi, i na bazi relevantnih podataka onoga što je dolazilo u Fond za životnu sredinu, mi smo došli do toga i u ministarstvu, odnosno Agenciju za zaštitu životne sredine, i mi smo na osnovu toga došli do toga da su ogromni novci koje ova zemlja jednostavno ne uzima. Zašto ne uzima?
niko ne ume da vam objasni. Ne sad u danas, niko ne da vam objasni unazad 15 godina, niko ne ume zašto vi to niste, zašto država ne uzima novac koji joj pripada. Slično je i sa električnim uređajima, slično je sa 5 bocama i imamo generalne probleme da mi u stvari stalno su recikleri su stalno u nekom problemu, stalno su u štrajku, stalno su u nekom, da su na ivici štrajka, stalno kukaju, a oni u stvari dobijaju subvencije koje su veoma zgodne, zanimljive i konačno nije lako ući u krug reciklera koji ostvaruju te subvencije. A šta mislite, eto baš tih 700 miliona evra, da to ode u fond države, šta biste eto vi promenili u Srbiji vezano za ekologiju? Dakle biste počeli? Šta mislite da je najbitnije da se promeni eto kod nas? Mislim da je najbitnije da se promeni odnos prema zdravlju. Jer moj prijatelj Siniša Mitrović je izrekao jednu genijalnu maksimu koja kaže ko ne daje za ekologiju daće za onkologiju i mi moramo da budemo svesni toga da je posljedica zagađivanja životne sredine se očitava na zdravlje. Znači nije to sada zdravlje zečeva, to je zdravlje ljudi, zdravlje dece u pitanju. Vi imate situaciju da vam se, ne znam, procenat astme u gradovima 30-40%. Vi imate situaciju da još uvek u Srbiji imamo deponije koje su nesanirane 20-30 godina, su mnogo gore nego što su bile pre 10-15 godina. Jer 10-15 godina je prosto nije bilo sanacije meni nepoznatih razloga. Bilo je projekata, bilo je svašta, ali prosto nisu urađene sanacije. Drugo, koncepti sanacija su prevaziđeni. Danas su neki noviji, moderni koncepti koji negde koštaju. Sada ako vi znate da je, recimo, sanacija hektara deponija među 500.000 i milion evra, zavisnosti od njeno konfiguracije terena i njene veličine, onda razumete da od 700 miliona možete da napravite, recimo, da sanirate 1400 hektara deponija. Znači, to znači da u nekom periodu od 5 godina vi možete da nemate više deponija, znači da sanirate sve stare deponije, očistite te prostore i da uredite da novi sistemi za upravljanje otpadom budu efikasni toliko da praktično na deponiju ode samo ono što mora da ode. Isto je i sa otpadnim vodama, isto je sa emisijama u vazduhu. Ja se zaista zgrozim kada čujem da je, ne znam, otišla ministarka ili ne znam ko u neki grad, kaže, veliki smo uspeh napravili, zamenili smo kotao na mazut smo zamenili kotlom na biomasu. Pazite, mi smo to pričali 90. godina. Jer smo u 90. godina gledali kako, evo, ovdje blizu u domu armije, prođete pored doma armije, smrdi mazut i vidite, usred zime vidite crni dim, jer dom armije se greje na mazut. I kažete, čekajte, ovo normalno. U sred Beograda. Ide to se greje se na mazut. Se škole greju na mazut, to su deca. Sad vi tu decu direktno trujete, a da li je problem da se tu napravi, ne znam, neki drugi način grejanja. Imamo i paradoksalne primere, a to je da je u Kučevu, moj prijatelj koji je bio direktor doma za stare i bolesne, sam malo otišao u zatvor zbog toga što je hteo da on je zamenio, prvo za početak zamenio prozore i hteo je da napravi, što je bilo 2008. 9. 10. godine, i hteo je da napravi da taj dom bude energetski nezavisan, da uradi izolaciju na tome, to je neka stara kastarna, ili da uradi izolaciju, zameni prozore i da stavi solare, da proba da nešto uradi, da tu sme čovjek za malo da ode u zatvor. Na kraju su konstatovali da je sve uradio po zakonu, nigde nije petljao, nigde nije uzimao nekakve provizije i sve je uradio kako treba raditi, inače o čovjeku koji je elementarno pošten. A da vas pitam, kako te klimatske promjene utiču na lokalne ekosisteme u Srbiji? A sad to zagađenje, da, ali kao klimatske promjene koje su nastale? Šta se dešava u Srbiji? Pa dešava se da smo imali jedno istraživanje početkom 2000. godina koje je radila grupa zelenih, to je tada nevladina organizacija Zeleni Obrenovac, koja je radila, to je u stvari
sve je krenulo još 90. godina kada je bilo pitanje pepelišta, pošto su sve kuće u selu Grabovcu bile bele od pepela, kao što su bile kuće oko Paraćina bile od Popovcu bile bele od cementne industrije, kao što su razne neki recimo jezero koje su Paraćinu kupali ljudi, bilo je kupalište, deponija pored njega i to je sada katastrofalno zagađeno. Tako da klimatske promjene tome doprinose, samo ubrzavaju procese devastacije. Mi sad imamo imamo visok pritisak zato što nam je zbog cele priče u Beogradu recimo prenaseljenosti i velike količine. Nama je sada, smo gledali kako izgleda Peking ili ne znam New York, London, mi sad kad se popnete na neku avalu vidite da imate 100 metara teško zagađenog vazduha koji vas pritiska. Isto je tu u svim gradovima. I taj zagađen vazduh je, odnosno taj pritisak je pojačan visokom temperaturom, jer ono što dođe od dole odbije se od te neke sfere zagađenog gustog vazduha, a ono što je od skore ne može da se probije dole, nego se samo vetar ne može da to razveze i onda to znači multiplikuje se taj efekat staklene bašte se multiplikuje, vlaga se zadržava i normalno je da onda ljudi imaju problema i sa disanjem i evo sad danas je to, nemojte da izlazite napolje, mi to ne vidimo, vazduh je takav da možemo da ga sečemo na kockice i da ga izuzimo na Aljasku kako je teško zagađen u Beogradu. I sad je to nešto što je lokalno vrlo specifično i problematično. Imali ste zapaljenje deponije u Užicu. To zapaljenje deponije je taj oblak dioksina od plastike, znači šta, u deponijama su nekontrolisani biohemijski procesi i nekontrolisano je kakve hemikalije mogu nastati, kakvi otrovi mogu nastati. Mi znamo da su tu najopasniji dioksini i furani koji su proizvod sagorevanja plastike između ostalog. Mi ne znamo kakve se sve to neke ove druge materije tu pletu, jer svačega ima. A onda vam je taj oblak sa Užičke deponije otišao na Maline prema Rilju i tamo u tom kraju. I sad imate situaciju, hoće li neko sada da uradi i da izvede analizu zagađenosti te maline na pesticide. Mi smo imali takve primere, zaista ozbiljne sa nekim ekološkim incidentima, sa izlivanjima nafte, gdje sam slučaj, je to bilo recimo pred neku novu godinu, pred 15 godina, a onda smo došli u aprilu kada su šljive već bile cveta, odnosno već su bile one zelene, male, a u maju kad su šljive postale krupne, sve su imale ukus nafte. Ozbiljno. Prosto biljka popije iz zemlje, iz vazduha, iz vode i ono to zagađenje popije i mi imamo situaciju sada da smo ovo rekao, znači to istraživanje koje je bilo urađeno od strane Zelenog Obrenovca je pokazalo da je nizvodno od termoelektrane, odnosno niz vetar od termoelektrane Kolubara, da je promenjena genetska struktura zelene salate. To je sad nešto sad bi, pa dobro, zelena salata, mi to sve, koliko to utiče na nas, mi još uvijek ne znamo. Ali znamo da je recimo mikroplastika pronađena u posteljici kada se žena porodi, da je pronađena mikroplastika u bebama, da teflon imamo u svakom organizmu, na planeti. Znači to je sada sve posljedice spregnutog jednog dejstva industrije, zagađivanja i nekakvih klimatskih faktora koji su mikroklimatski pre svega. Ovo što ode sad gore, ode na veliku visinu i rasprši se po celom obimu planete, to je, ja mislim, tek poseban neki zločin. A kako se zaštititi od svega toga, mislim, kako pobeći od toga, kako, ne znam. Pa teško, to je sada taj odnos između vas kao nekoga ko želi da pobegne od toga, ko ima svest o tome i nekoga koji je komotan i ko nema svest o tome i kome je profit značajniji od njegovog zdravlja njegovog deteta. On kaže, pa baš briga, ja imam pare, odvešću dete, ne znam, u Švajcarsko.
Kad ćeš da odvedeš? Kad ti te dete razboli? Pa neće da ga odvedeš. Kad dobije, ne znam, degenerativni proces u organizmu, neće novac da ga izleči. Tu je sada ta neka buduća uloga upravo mladih ljudi o kojima smo počeli da pričamo, to je da govore i da utiču. Pre svega da utiču na ove neke amatorce, ali kad vidite tamo neke magnate koji imaju 150 godina i pitate se da li su vanzemaljci ili nisu, koji ne znaju o čemu govore i šta rade iza toga stoji nekakva ogromna moćna industrija, nekakve moćne države, nekakve moćne grupe. Kaže, kako ja sada to da se izborim protiv toga? Kako mi sada da se izborimo protiv, ne znam, teflona? Trajao je proces protiv teflona, imate divan film koji se zove Dark Water, koji je trajao, ne znam, 20-30 godina. Problem je bio u tome što su 20-30 godina najveća ili jedna od najvećih tih hemijskih kompanija DuPont nije htela da rešava problem zagađujuće materije u teflonu, tek je 30 godina kasnije su priznali da to postoji. Sve je oko njih bilo, ljudi su umirali od raka, sve, a njima je glavni problem bio da firma koja je zarađivala $1 milijardu godišnje, da da $1 milion da napravi jednu industrijsku deponiju, kako treba. S druge strane, isti je problem postojao opet sa DuPontom, tako je krenula cijela priča inače o zagađivanju i odnosno o posledicama zagađivanja sa pesticidima. Znači, 1946. godine, žena koja je bila biolog, je ustanovila da kod vojnika koji su dobijali DDT da je povećan broj bolesti od raka, da dolazi do neke degeneracije i tako dalje, i ona je tu svoju borbu isto vodila 40-50 godina. Tako da, znači, sada je taj neki otvoren, da kažemo, otvoreni um, otvoreni kosmos putem interneta i putem nekakvih mreža. Možda je to neki put da se utiče da oni, mladi ljudi koji završe nekakve škole, koji se zaposle u tim nekim kompanijama, da oni počinju da menjaju stvari, da shvatimo da konačno neko nam je dao ograničenja koja kažu, ne znam, 2100, 2200, 2300 godina, to su generacije koje su tu ispred nas. Eto, vi ste spomenuli, baš zanimljiva priča, spomenuli ste sanaciju deponije, da to košta $1 milion, na primjer. Kako izgleda ta sanacija neke deponije? Gde tu ide đubre? Kako uopšte funkcioniše taj proces? Možete to da nam kažete malo opširije? Da objasnim deponiju, ja obično volim da kažem da Srbi misle kad piške kake da to ide negde na Mars i da to negde oni ne znaju šta se sa tim dešava, a negde u svemir ide. I isto tako volim da kažem da Srbi ne zna gde mu je deponija, jer konačno on je platio nekoga da to neko odnese. A s obzirom da prosječan Srbin, muškarac naravno, koji treba bude glava porodice, jer u svom selu zna put samo do kafane, tašte i kuma, ne zna put do groblja i do dedu, pita ženu da kako se ide do groblja, a isto tako ne zna ni put do deponije i ne zna da to nešto što je on negde bacio, da mu se to vraća u tanjir direktno. I onda imamo te neke divlje deponije koje su posle vremenom postale velike i postale gradske, komunalne i počele da zauzimaju ogromne prostore i počele da zauzimaju ogromne površine i konačno da zagađuju vodu. Jer taj fenomen je uočen recimo 60. godina i postoji jedna odlična kolaž slika čuvenog slikara Leonida Šejke, ona je povremeno se pojavio u Muzeju savremene umetnosti, a onda su se pojavili neki inženjeri i profesori koji su to uočili taj problem i krenuli da rade na tome da se spreči uticaj otpada. Pritom smo imali povećanu produkciju i hemikalija i od praškova za vešpa, ne znam, ulja i svega toga do ovoga što kažemo sada plastike. Znači imamo prostor koji je opterećen nekim otpadom za koji se najčešće birale nekakve rupe, nekakve uvale ili mesta pored reka, jer reka uvek sve nosi. Ne govorim sad o Srbiji, govorim generalno u svetu. I došli smo od toga da taj prostor je zagađen. Sa šta vi možete da uradite? Možete da to sve prekrijete nekakvom folijom, nekakvom zemljom i da sprečite da voda prodire u to. Tako
takozvano telo deponije i da se to dalje infiltrira, pa onda što imate to unutra, to će se negde infiltrirati dok se infiltrira. Mi smo uočili da taj put nije dovoljno dobar i da je sa malo truda i sa malo znanja da možemo to da napravimo, da recimo deponiju preselimo na nešto što je nekakva nepropusna površina. Tu se pojavili opet neki polimeri, nekakve folije, neki novi materijali koje smo mi negde primenjivali i koji se primenjuju u svetu. I onda vi postavite nešto što se zove vodonepropusna podloga. Kada na tu vodonepropusnu podlogu tu prenosite, to je posebno pogodno za manje deponije tamo gde imate mesta, i kada taj otpad prenosite, usput izvadite te neke metale koji ga opterećuju, ne znam, stvari koje, nekad su to stvari koje mogu da gore, ja mislim da ne treba da se plašimo toga da tog termičkog tretmana otpada, tako se to kaže, da ne kažem spalionica, pošto je to ružno, spalionica implicira emisije u vazduh. To onda možete da recimo za racionalno vreme da sve svedete u kontrolisani prostor. Taj kontrolisani prostor, to je nešto što u nekom budućem periodu možete da odlažete nešto što je zaista samo za odlaganje. Mi sad živimo u tom nekom vremenu, počeli smo od 3R, koje su simboli reciklaže, a sad smo došli tih nekih 7, 8, 9, 15R i tako dalje. Znači da možemo sve što nastane, što je proizvod nekog proizvodnog procesa ili ostatak nekog proizvodnog procesa, ja namjerno ne kažem otpad, možemo da ga upotrebimo za nešto drugo i na neki drugi način, bez obzira da ulazimo u tu ekonomsku računicu koliko je sad to ekonomski opravdano. U principu, ako je vama zdravlje narušeno, onda je sve ekonomski opravdano. Ako vam nešto narušava zdravlje. Tako da mislim da došli smo, kažemo, od te sanacije deponije, došli smo od toga da, znači, prenesemo to nešto što je tamo negde odloženo, neku kontrolisanu podlogu, dakle to dalje neće da curi u zemljište i u vodotoke koje neće da ide dalje u vazduh, i mi smo primjenjivali nekoliko različitih tehnoloških rješenja u tom pravcu. Evo sad mogu da se pohvalim da to, recimo, upravo se po jednom takvom projektu sanira deponija u Mojkovcu koja se nalazi pored obale Tare. I to je recimo jedan ovako specifičan slučaj. Znači, tako, to su uradili Hrvati 2004. godine kada su svoju staru deponiju kod Zagreba praktično preselili na vodonepropusnu podlogu. I ima takvih primjera. Holanđani to jako lepo radi. A to možete da nam objasnite koncept kružne ekonomije i gde se to u svakodnevnom životu nalazi? Ja govorim da o kružnoj ekonomiji upravo završavam već izvesno vreme, jednu knjigu o tome, o kružnoj ekonomiji kao filozofskom poimanju, filozofskom pristupu u životu. Konačno mislim da je kružna ekonomija krenula onog trenutka kada je tamo neki ratnik iz Pećine, neki lovac, nije ratnik nego lovac iz Pećine, kada je polomio koplje, onda je od vrha verovatno malo ga odeljio dodatno i napravio strelu. I on je već napravio nekakvu reciklažu svoga koplja i on je već tada nije morao da ide i da traži nešto drugo, znači on je već tu napravio prvi mali kružno-ekonomski ili cirkularno-ekonomski iskorak. U principu, cirkularna ekonomija je nešto što je podeljeno na 88, čini mi se, tema i područja, i cilj je cirkularne ekonomije da uštedimo resurs, bez obzira da li je taj resurs voda, vazduh, sirovina ili je to vreme, znači ili energija. Znači tako da je normalno većina se uhvatila za uštedu vode, za smanjivanje nastanka otpada i za racionalizaciju proizvodnje energije. Konačno to je, kao i svemu drugom, ekologija je samo, odnosno ekološki spektar je samo posledica nečega što je izmislila industrija da sebi pojeftini i olakša život, odnosno da ostvari veći profit. Normalno, postoji tu i nešto što ne možemo da prenebregnemo, što jeste briga o nekoj životnoj sredini, o planeti. Konačno, ne treba da mislimo da ti veliki
magnati nisu uplašeni, bez obzira što neki pričaju da oni prave, ne znam, skloništa će da idu na Mars, da oni nisu uplašeni od 2 stepena povećanja globalne temperature. Jer mi imamo podatak da je, proračuni govore da na 2 stepena globalne temperature, povećanja globalne temperature, kapa severnog pola će se potpuno topiti jednom u 10 godina. Neki kažu na 1,5, neki kažu na 2, ali je činjenica da na 2,5 stepena će se topiti svake godine. To će onda dovesti do bržeg hlađenja okeana, to će dovesti do promjena golfske struje, promjene magnetizma i da je to vama smak sveta. Znači, konačno, to je neki proces koji jeste. Milanković je rekao da će se to dogoditi, pa će se dogoditi. Da li će se to dogoditi, ne znam, za 1000 godina ili za 3000 godina, 10.000 godina, nekad će se dogoditi. Mi smo ga sada ubrzali. Jako smo ga ubrzali i jako se ubrzali, kažem, oni se toga i plaše, pa su onda iz toga i krenuli o tome da vode računa više kroz to kako će obezbediti dovoljno energije za svoju, ne znam, ogromnu proizvodnju, kako će obezbediti dovoljno materijala za nešto što nam predstoji, jer vidite, mi imamo na planeti, ja mislim, oko blizu 50% siromašnih ljudi. Imamo pola planete su zemlje u razvoju, kao što se sada jako razvila Kina. Kina ima 20 miliona milionera koji imaju više od 100 miliona evra. Indija je blizu toga. Odavno su to istražili ekonomski stručnjaci proizvođača mobilnih telefona. Mislim, prvo Nokia prva, pa onda da je najveće tržište Indonezija i ta jugozapadna Azija. Da je onda sledeće tržište je Afrika i onda to je neke zemlje, one daljnje zemlje Južne Amerike. I vi sad imate situaciju da 20 miliona ljudi u jednoj zemlji samo želi da ima Rolls Royce, želi da ima skup sat, želi da živi u nekakvom velikom, konačno ima avion, konačno ima novac, može sve to da kupi. Ali nema toga. Nema toga za proizvodnju, ne znam, tih nekih, a onda imate to tržište od 2 milijarde ljudi koje raste, jer se planeta povećava i svi hoće da imaju mobilni telefon, i svi hoće da imaju, i oni hoće da nose sat, i oni hoće da voze auto, i taj auto treba da ide na nešto. I sad mi nalazimo u toj paradoksalnoj situaciji da tog nečega nema ili ga ima ograničeno. 90% rezervi retkih metala nalazi se u Kini. To da li će se u Srbiji, ne znam, litijum kopati ili ovo i ono, to je jedan poseban slučaj. Nećemo mi, naša proizvodnja litijuma ne bi doprinela rešavanju tog svetskog problema iz milion razloga, pre svega što litijum se polako nestaje kao sirovina za proizvodnju baterija i idu nove tehnologije, nove baterije. Znači, taj neki proces svog tog bogaćenja planete, odnosno podizanja životnog standarda planete, donosi i neke nove potrebe, nove odgovornosti. I sada kad vi nemate tog resursa, vi morate da preradite nešto što ste ranije bacili ili nešto što vam je nastalo kao otpad i morate da nađete način kako ćete da uštedite energiju, kako ćete da potrošite manje energije, kako ćete da uštedite na vodi, kako ćete da uštedite na svemu drugom i onda je taj model nastao kao formulisan kao kružna ili cirkularna ekonomija, znači da nam sve to na neki način omogući. Onda su tu što nove tehnologije, automatizacija procesa, znači više ne morate da, ne znam, kažu da ja nisam nažalost bio, ali linija proizvodnje Volkswagen je dugačka 60 km. Ali na 16 km nema čoveka. Uopšte nema čoveka, znači mašine vode račune o svemu. To je sad jedan deo koji je taj softverski deo kružne ekonomije koji govori o tome da mašina sama prepoznaje svoju potrebu, svoj kvar, da se sama hrani, neki sama naručuje iz nekog magacina deo i taj lanac koji se zove blockchain, sistem snabdevanja i upravljanja koji će sad sa veštačkom inteligencijom biti i još mnogo unapređen. Tako da, kažem, sve su to neki elementi koji u suštini pomažu da se do tog nekog proizvoda dođe brže, racionalnije, jeftinije, uz manje troškove i uz manju potrošnju energije.
Vi radite sad trenutno nekim projektima koji bi bili studentima zanimljivi, vezano za ekologiju? Pa ja radim stalno nekim projektima. Ja radim, sad trenutno s moja organizacija koja se zove Zeleni razvojni centar, mi već nekoliko godina radimo na pošumljavanju, urbanom pošumljavanju Srbije i mi smo kroz to urbano pošumljavanje Srbije, znači animacijom pre svega kompanija i ljudi u gradovima, u gradove Srbije uneli 120.000 malih sadnica i blizu 1000 velikih sadnica i to nastavljamo da radimo. Mi smo inače pokretači od Svetskog dana čišćenja koji je postao globalni dan 3. nedelje u septembru, u čemu učestvuje 185 zemalja sveta preko organizacije Let's Do It, a ono što je studentima može da bude zanimljivo, to je mi sada na Fakultetu Futura hoćemo da razvijemo specijalističke studije, ne kao specijalističke kurseve, nego kao nešto između klasičnih kurseva koji se održavaju 2-3 dana u nekom egzotičnom mestu i nekih izučavanja, znači konkretnih izučavanja neke teme, ekološke teme. I mi smo za te naše specijalističke kurseve koje smo inače zamišljali još pre 15 godina, uzeli model koji bi trebao da bude sličan modelu Harvarda. Harvard na tim kursevima koje traju od recimo mesec do 6 meseci ima, verovali ne, 4 miliona polaznika u svetu. I to 4 miliona polaznika, vi možete da oslušate to potpuno besplatno, ali kada želite da dobijete sertifikat, onda se to plaći. To nisu, ne znam, Bog zna kakve cene, ali kad imate veliki broj, 4 miliona i cene su od 60 do recimo $2.000, zavisnosti od kursa i od predavača, ali prosječno recimo $300-400 košta sertifikat i taj sertifikat se uopšte ne dobija lako. Ja sam imao prilike da vidim pitanja za jedan jednomesečni kurs, koji su pre svega subjektivna, a posle toga pitanja su vrlo ozbiljna i vrlo zahtevaju da duboko izučite temu da biste uopšte prošli taj kurs. Znači, tako da mi želimo da napravimo te neke, tu ima nekih tema koje su aktuelne, kao što je recimo i ti delovi kružne ekonomije koji se bave, ne znam. I šta je tu sada bitno? Bitno je da predavači na tim temama nisu nužno profesori, nego su ljudi koji se time negde bave, imaju neke svoje male proizvodnje, neke poljoprivredne gazdinstva, imaju neki svoj uspeh, imaju mladi ljudi koji su napravili ozbiljne start-upove, softveraši. Znači, to je da se to neko znanje nekako akumulira i prenese i raširi među ljudima. Znači, nije tu nekakav, ne znam, profit ili nekakva interesna priča, tu je priča da pomognemo da se stvari koje se jako brzo dešavaju, da se one bolje razumeju, da studenti budu bolje pripremljeni kad završe fakultet i uđu u neku firmu, da ih ne iznenadi u šta smo mi sad upali. Eto, na primjer, ja kao student želim da radim na nekom ekološkom projektu ili da uđem u neku organizaciju, šta je meni potrebno, kako? Ja uvek kažem, napravite sebi organizaciju. Napravite sebi organizaciju. To je najbolje. Zašto? Zato što ako vi napravite organizaciju sa 10 članova, najčešće se dešava da će svako od tih 10 članova, ako se zanese u početku, svi se mi uvek zanesemo u početku, ja sam imao svoj 7-8 nevladinih organizacija, onda on dovede 2-3 svoja druga, one 2-3 svoja druga, onda se tu napravi i onda bi svi nekakvu demokratiju, skupštinu i tu nema demokratije u biznisu, baš i nema demokratije, ali ako vi napravite svoju nevladinu organizaciju sa, ne znam, svoje 2-3 druga, ako vaše 2-3 druga naprave svoju nevladinu organizaciju, vi ste onda već, vas troje, ste već mreža. I kada ste vi mreža, svako vidi svoj deo posla na neki način, i svako unapređuje neki svoj deo posla bez uplitanja u vaš deo posla i onda ste vi mreža i onda vi kao mreža možete da smislite projekat, da aplicirate na nekih ima tih fondova puno i po svetu, u Srbiji baš i nemamo. Mnogo, nažalost, nešto je u zadnjih 2-3 godine je bitno smanjeno finansiranje tog sektora, ali kažem, vi kao mreža možete već da smislite projekat koji može da postane funkcionalan i koji može da vas uvodi u neke druge sledeće projekte i sledeće faze. Znači, postoji mogućnost, na primjer, od države da se dobije subvencije za neki... Postoji naravno, država ima neke konkurse redovne i lokalne samouprave, sad koliko su oni transparentni, koliko su oni okrenuti prema tome, ali
uvek postoji način da dobar projekat negde probije, da se negde čuje u javnosti, da se negde, nađe se neko ko će to podržati. Ja stalno govorim o tom Solagor projektu, oni su napravili sobni bicikl, valjda, koji je gužvao konzervu, ispalo je od toga 1001 projekat, na kraju su ispaliti neke presice za sakupljanje limenki i tako nešto. Ja se sada vas pitam, ekologija kao biznis model, gde se tu novac nalazi, kako se novac vrti, jel ekologija može da bude biznis na nekim firmama, neke, na primjer, firme koje sakupljaju, ne znam, čiste okeane, poskupljaju flaše ili zeleni izvori energije. Kako, možete to malo da nam opširno objasniti? U Srbiji je to ovako problematično. Dobro. Ako nemate neku podršku koja je, kaže, sa nekog višeg mesta gde se nalazi novac. Mislim da ekologija kao biznis negde funkcioniše u svetu jako dobro i da ima tu. Ne ulazim u to da svi će vam reći, eto, italijanska mafija se bavi otpadom i tako dalje. Nije to pitanje otpada, to je pitanje nekog drugog pranja novca, oni se ne bave baš mnogo otpadom. Ali generalno postoji ozbiljni fondovi, postoji ozbiljni načini da se zaradi, da se taj neki novac napravi. Ja imam podatak o nekom projektu gde su, ne znam, 3 radnika neke čistoće u Njujorku smislili da ono što je inače veoma veliki problem u svetu i u razvijenim zemljama, to je takozvani leteći otpad, to su kesice od bombona, omotići mali koje je praktično nemoguće sakupiti i koji su oni predvideli da to, u stvari taj otpad završi u nekakvim incineratorima, nekim spalionicama. Oni su ljudi smislili da to mogu da nekako pokupe, da naprave, da je toga nešto sortiraju i da proizvedu nekakav polimer. Neki su drugi ljudi radili, mnogo su ljudi radilo sa starim nameštajem, sa stvarima, ali ja uvek govorim da iza toga mora da stane, država mora da stane kako? Tako što će promeniti zakonodavstvo, što će stimulisati, što će pomoći da socijalni projekti, jer tu imate dosta socijalnih projekata, uključivanje ljudi koji su radno ograničeno sposobni i neki profitabilni projekti da dobiju podršku marketinškog tipa, da dobiju, znači mora da stane neko iza vas. Kad kažem država, ja mislim tu i na bankarski sektor, mislim i na velike kompanije, da dešava se da, to se dešavalo i dešava se stalno da inovativne projekte prosto ne samo kompanije, nego međunarodne organizacije maznu. Pojave se ljudi, oni kažu, ok, važi sve to, super i odlično projekat, mi vama damo 2-3 evra, vi razradite lepu ideju, ljudi razrade ideju i onda to nema više ništa, ok, evo, prošlo je, završeno, a onda vi vidite posle 2-3 godine se to pojavilo, recimo negde u nekoj Americi, da se negde pojavilo. Samo, i kad pročeprkate malo, vidite da je kanal poznat. Da je vaša ideja negde. I oni kažu, pa ne, pa znate, razni ljudi imaju razne ideje, nećete samo vi smislili na izmeničnu struju, smislio ga i neko drugo. I tako da kažem, to jeste, ali postoji način da se ide ispod radara. Ja ću uvek reći mog druga osnivača Zelenog razvojnog centra Peđu Ratića, koji radi reciklažu paleta, radi reciklažu tekstila, radi reciklažu plastike i sve je to on napravi. Nije to sada, ne vozi Peđa Rolls Royce, nažalost, ali postoji način da se zaradi neki novac, to je u tom delu, tom domenu. Drugi deo je nešto što je, iza svega toga stoji veliki rad. I to je morate biti spremni da vas niko ne razume. U svakom biznisu, da vas niko ne razume. A onda imate i čuvenu uspešnu priču o Zasavici, gde je došao čovjek i prepoznao prostor, ni on ne vozi Rolls Royce, nažalost, ali on prepoznao prostor i od tog prostora napravio nešto što je sada postalo ne samo srpski fetiš. On ima autokamp koji je jedan od 26 najboljih autokampova u Evrope, u koje dolaze stranci, Belgijanci, Francuzi, stalno je puno i stalno se to je onaj najčuveniji, najpoznatiji magareći sir, najskuplji sir na svetu. I to su sve, kažem, neke stvari gde se lansiraju ideje, gde se lansira veliki rad i gde iza toga, ako bi
ste imali podršku nekakvih velikih sistema koji drže novac, možete da napravite i nije tako baš, kažem da je sad to nešto nemoguće, moguće. A što se tiče nekih novih tehnologija koje utiču na ekologiju, šta mislite da će imati najvećeg uticaja? Veštačka inteligencija, apsolutno, pre svega, jer vidim da se to već jako dešava. Sad sam došao do nekih informacija proteklih dana da su spregnute, veštačka inteligencija, odnosno kriptovalute i ekološka pitanje. To se sad recimo dešava što ste pomenuli za otpad u okeanima. Ta deponija koja pliva tihim okeanom je veličine Evrope. Da. Nezamislivo. Mi smo još tamo negde 90. godina projektovali brod za sakupljanje nekakvog tog plivajućeg otpada. To nije uopšte nemoguće napraviti. To nije to negde funkcioniše, to negde radi. Imate s druge strane, imate situaciju da se već odavno na američkim nosačima aviona, nosač aviona je grad od 20 do 30.000 ljudi. 23.000 ljudi, to su ogromni, taj nosač aviona, da oni imaju recimo, oni ne zagađuju okean, 23.000 ljudi generiše neki otpad dnevno, oni imaju mala plazma postrojenja i to se spaljuje na visokoj temperaturi, koja ne znam, 10.000 stepeni. Znači, tu su te neke tehnologije, idu, znate kako, moj otac je odavno rekao, sve što je može veliko, možda se napravi i malo. Znači, ako smo mi napravili nekakvo veliko plazma postrojenje, znači možda se napravi nekakvo malo plazma postrojenje. I to su te nove tehnologije koje će ovde doći i dolaze, ne samo kod nas, nego u svetu uvek su nove tehnologije pod nekom skepsom. Ljudi se prirodno plaše promena, prirodno se plaše novotarija i onda su skeptični prema tome. Sad, kažem, sa uvođenjem veštačke inteligencije, sa tim nekim novim pristupom treba vam daleko manje vam treba da dođete do podataka, da dođete do statističkih podataka, do svega, da izvedete nešto gde možete neko polje delovanja da suzite ili proširite. A kako je to, možete neki način i vi vašim razgovorom da motivišete širu zajednicu o tim ekološkim pitanjima? Kako da se mi to, ono što ste rekli na početku epizode, osvestimo da ono... Ja sam to pokušavao na razne načine i ja volim srpski jezik zato što je bogat i zato što sam ja takav kakav sam i volim i da opsujem na različite načine. Prosto, kada treba da govorite nekoj grupi ljudi, morate da ih pogledate dobro i da vidite kada im niste zanimljivi, kada pronađete način kako ćete da im to saopštite. Ako ste došli u neko selo i vi počnete da im pričate naučne kako radi plazma postrojenje ili kako ćemo mi da, ne znam, tehnološki uradimo deponiju, oni to gledaju, počnu da dremaju. Ali ako im kažete da su oni zapišali celo selo i da to što su oni zapišali su njima vratilo u bunar, što je činjenica. Onda se oni probude, onda oni počnu da slušaju. Kad im date njihov primer, mi smo u jednoj opštini u Srbiji istražili 500 bunara i 500 septičkih jama i konstatovali da je nepogrešivo komšijska septička jama pored ograde, a da je tu komšijin bunar. Znači nepogrešivo. Znači u 370 domaćinstava, 130 domaćinstava ispuštalo otpadnu vodu niz dvorište. Da. Znači, i sad vi morate to njima da kažete. Kako ćete da im kažete? Možete da kažete prijatelju, a ti pišaš u svoj bunar. I on to opravo. Znači, različiti su načini prezentacije. Ono što ja stalno govorim, to je ta međugeneracijska. Birajte da govorite sa onima koji vas razumeju i kojima niste dosadni i koji će sa vama razgovarati. Jednosmerna komunikacija nije dobra. Ako nemate povratnu spregu, ako nemate da će to neko da razume i da shvati da vi u stvari ne implicirate problem, nego nudite rešenje. I da to rešenje nije svemirsko, naravno. Kod Srba je to uvek najbolje, ako kažete da je najbolji auto Golf 2 i da je to vaše rešenje genijalno kao Golf 2. Normalno, to su ti srpski fetiši, Šporac, Mederevac, Klozić, Ruševac i Golf 2.
Ali imate neke najčešće mitove o ekologiji koje biste htjeli da kao razbijete? Pa, postoji taj mit da je ekologija skupa. Postoji taj mit, činjenica je da to koliko para, toliko ekologije, to je činjenica. I činjenica je da ljudi misle da se mi sad treba bavimo ekologijom na nivou da treba se vratimo u pećinu, da sad ne treba da jedemo meso, ne treba da gajimo krave, ne treba da imamo problema sa glutenom i onda pita šta ćemo da jedemo. Sad ćemo da jedemo. Znači tu se vratimo, ne znam, u pećinu, nećemo da koristimo ovo, nećemo da koristimo ono i to je jedan od tih naših stereotipa koji su ekologija je, mi smo deca cveća, farbamo kante u zeleno. I ja kažem, ljudi, nije ekologija savršena stvar. Priroda je vrlo okrutna i priroda se jako sveti. Ja sam zbog toga u životu i zbog nekih Evropljana je ovako došao na loš glas. Ja kažem, priroda je fašistoidna, pa priroda se osveti. Vi napravite neko čudo, pa sad ne daj Bože da se otvori rudnik u Jadru. Vi ćete na, ne znam, na kilometrima i kilometrim kvadratnim da postavite nekakve bazene umjesto ovo fantastičnog plodnog zemljišta sa fantastičnim potencijalima koji će dođe neka zemlja zagađena sumpornom kiselinom ili ko zna čime. I to je pitanje trenutka kada će doći do tog proboja. Možda će se ovi pokupiti odavno, pokupiti svoju lovu, otići. A mi smo taj slučaj imali. Pre koliko je 15 godina ljudi imaju problem da zaboravljaju lako. Australijska kompanija, od kojih su neki ljudi danas u Rio Tintu, je u rudniku zlata u Rumuniji. Znači, došlo je do proboja jalovišta i curenja ogromne količine cijanida, ubili su reku Zlaticu, Tisa je bila zagađena do Dunava i Dunav nizvodno. Smo imali taj problem je ovdje postojao. Znači, zagađenje cijanidom bilo ogromno. I sad, to je negde, kako sad to da sada mi nekome zašto mi da ćutimo o tome? Moramo da govorimo o tome kako a ne možemo da se vratimo sada i kažemo, pa znate šta, mi ćemo to da pokrijemo zemlju, puj pike ne važi, mi smo to rešili, ili joj kažu, ali nama ta sada, ne znam, rudarstvo nije potrebno. Jeste nam potrebno. Potrebno je negde planeti, ali gde, kako i kada. Moramo da napravimo prvo sliku jednog prostora, da vidimo koji su njegovi kapaciteti, potencijali, šta je ono što će u narednih 20, 30, 50 godina da naš narod, naša zemlja profitira od toga, ko će tu da radi, da živi. Tako da je ta neka mitologija zavera ćutanja. Kod nas implicira da se pojavljuju ljudi koji su apsolutni zagovornici nekakvog povratka, nećemo mi ništa. Mi moramo nešto. I moramo to nešto da negde nešto nekada za nešto žrtvujemo, ali ne možemo to raditi u korist svoje štete. I ne možemo to raditi u korist svog zdravlja. Tako da mislim da te nekakve zablude koje tu negde, one su i opasne. Jer vi imate situaciju da je recimo na prvoj listi ubijenih, znači po broju ubijenih u svetu su novinari, ratni izveštači i ekološki aktivisti. Činjenica. Pazite, to se u Brazilu dešava neverovatno. Ovi dođe, ovi su zapale tamo kvadratni kilometar Amazona da bi gajili soju, ovi indiosi, oni od toga žive, dođe neko to da slika, on pištoljubije ga, on od toga živi. Jo, Bože, da. Da, on toga živi, tu nema. To i sad vi imate, ne znam, prethodni predsjednik Brazila je suvlasnik 56% tržišta soje. Baš njega briga da li će sada da poseče ceo Amazon i da li će to planeta, da ne znam šta je, on prosto on se kobajagi brine o planeti, a ovaj drugi kaže da su kakve klimatske promjene, to su gluposti, kakav značaj Amazona za planetu, nema veze uopšte. Šta je njegov problem? Njegov problem je da na 3 meseca zameni jahtu. Da. To mu je najveći problem, time se bavi u životu. Tako da kažem, imam dosta tih nekih stereotipa od toga da imamo sad mi neku
poljanu, da eto mi sada u pola Srbije nemamo dece, nemamo ljudi, zemlja je zaparložena, pa se mi sad tu kao, šta ćemo mi to da radimo, pa u čemu je razlika između nekog paradajza koji će za 2 dana da bude za čorbu, ko još danas kuva čorbu kad naručujemo hranu, i nekog paradajza koji sam ja kupio jedne godine, stavio na Božići, na frižidera, on za Uskrs bio isti, kao da je od plastike napravljen. I to su sad, čekajte, a sad mi ćemo da uložimo u nekakav tamo rudnik, će neko da uloži 300 miliona evra. Da uložimo 300 miliona u poljoprivredu, da te ljude, mlade ljude, da im damo 300 miliona evra da se vrate u neki kraj i da podignu taj kraj. Pa znate šta će napraviti? Napravit će čudo od ove zemlje, priča Švajcarsku, što u stvari Srbiji pripada. Treba da bude Švajcarska. Dobro, sad se pomenuli poljoprivredu, što tiče kako se u poljoprivredi, kako da kažem, pojavljuje ta ekologija, ta održivost neka, ne znam, ali tu imaju one sistemi navodnjavanja, pesticidi, đubriva, GMO proizvodi, kako to utiče na stanovništvo, na planetu? GMO proizvodima i hormonski tretiranim proizvodima, to je već ozbiljan proces, ozbiljan problem koji se pojavio na planetarnom nivou i zdravstveni. Prosto se sad to graniči sa onim da, ne znam, treba da smanjimo čovečanstvo na zlatnu milijardu. Poljoprivreda je generalno istrpela tu promenu industrijske revolucije, znači od sistema navodnjavanja koji su bili jedno vreme uspešni, onda smo išli na preterano navodnjavanje do toga da su korišćene hemikalije koje su u najvećoj meri u istražnoj fazi. Ceo život tih hemikalija su nekakva istražna faza njihovog dejstva na zemlju, na ljude, postoji jedno istraživanje da su, ne znam, u Francuskoj poljoprivrednici iskopali metar zemlje koja je bila armirana kao beton. Znači, potpuno nema, bezvodna, bez crva, bez gliste, bez ičega. Zato što su navodnjavali, prelazile teške mašine, ta se zemlja sabijala. Šta može na tome da uspe? Genetski modifikovan proizvod koji se čime hrani, hemikalijom koja potiče taj genetski modifikovan proizvod. Kako to utiče na ljude? Pa ne znam. Da li će taj gen koji je, ne znam, od ribe ubačen u pasulj, kako će da reaguje? Da ćemo mi da dobijemo riblje oči ili ćemo da dobijemo, ne znam, prste ko pasulji. Ne znamo to. Znači, to su eksperimenti en vivo. Ja imam jedan zanimljiv eksperiment. Imam prijatelju koji na Bajlonovoj pijaci prodaje papriku. S njim sam se dogovorio jedne godine da ne prska papriku hemikalijama, nego da pusti da paprika raste, normalno da zaliva kako treba, ali da pusti da raste prirodno. I ja sam utvrdio da će on uštedeti novac na smanjenom prinosu i na možda nižem kvalitetu paprike, da će on zaraditi više nego što će potrošiti na hemikalije. Ispalo je sledeće. On meni kaže, navalili popci, skakavci. Ja kažem, nemoj se brineš, posle njih idu žabe, jer kad dođu skakavci idu žabe, posle žaba idu rode i to je sve prođe. Dobit ćeš nekog crva u paprici, vrlo važno. Nije bitno. Kad je došao septembar, oni su došli kod njih u selu ljudi i kaže, treba im ljudi da skupljaju žireve. On je imao vremena dovoljno, oni žena da idu da skupljaju žireve. Oni su na žirevima zaradili koliko na paprici te godine. Paprika je, znači rod je podbacio oko manje od 10%, cena je bila relativno dobra i on je ukupno bio u balansu investicije, s tim što imao manje rada, investicije i povratka investicije. I imao je vremena i zaradio je još dodatno na sakupljenju žireva. Da. Što mu opet nije bio dovoljan podsticaj sledeće godine ponovo kupi hemikaliju, jer mu je falilo, da on na tržište iznese još tih 5-6% ili ne znam koliko je to tonu paprika više nego što je, ili 500 kila paprika više nego što mu je ta neka hemikalija doprinela. Da. Tako da kažem, to su neke stvari koje mi negde moramo da vratimo prirodi. Mi razumemo da ljudi žele da budu komforni, komotni, ali između toga
nekada je pile raslo 3 meseca da postigne kilo, danas postigne kilo za 20 dana. Nekada su tele do juneta trebalo mu 2 godine da postigne, ne znam, danas to postigne, ne znam, ima to ne slike onih užasnih nabildovanih bikova i krava, to postigne za 3-4 meseca. I sad te hormone kojim se životinja tretira i hrani, te hormone mi unesemo u organizam. I onda vi imate populaciju koja je ekstremno debela, ljude sa ekstremnom težinom, posebno tamo po nekoj zapadnoj Evropi, po Južnoj Americi, katastrofalno. Gledao sam epizodu o Meksiku, su tako imaju enormnu težinu, imaju ozbiljne obolenja zbog ogromne količine šećera u ishrani. To je poseban taj problem šećera koji se unosi, koji se stavlja u sve i svašta kao dobar konzervans, u stvari je taj neki užasni napadač na organizam i naše zdravlje. A eto da pokrijemo još jednu temu za zagađenje, na primjer mora. Kako to funkcioniše? Brod ode, zagadi more, gde ide taj otpad? To je moja drugarica Sonja imala za diplomski. Da. Ona je uočila da problem ničijih voda, znači ničije vode 300 metara od obale, počinju, ne znam, 20-50 metara dubine, počinju ničije vode. U ničijim vodama se primenjuje nacionalno zakonodavstvo. Da brodovi velikih kompanija se registruju u zemljama koje nemaju zakonodavstvo u oblasti životne sredine. Nekad je to bila Liberija, zlatno mesto za američke brodove, za američke kompanije, ali ne samo za američke, za ove druge. Onda imate, oni se prosto registruju firmu u Liberiji, vode pod liberijskom zastavom, pošto u Liberiji nema tog ekološkog zakona, oni izruče sav svoj otpad. To je jedan problem. Drugi problem su, recimo, japanski ribari, taj preterani izlov ribe. Jer vi imate situaciju da su morske ribe, posebno tune, toliko izlovljene da je u Americi, recimo, dozvoljeno da se u toku dana ulovi samo jedna. Ovi ribari koji idu da love, oni mogu jednu tunu da izlove i love se u određenom periodu. Međutim, imate firme koje imaju svoje helikoptere, brodove i koje imaju mreže velike, recimo 10-15 km i u kome gaje celo jato tune. I sad je tu problem bio sa japanskim ribarima koji su neke velike meduze koje su tamo u Tihom okeanu, koji su im se plele u mreže. I oni su te meduze, kako vade mrežu, sekli. Ta meduza inače živi, ne znam, puno godina, rekao da su to skoro 100 godina, i ona kada je ugrožena, kada je životno ugrožena, ona ispusti, ne znam, 20.000 nekih jajašca. I pošto nemaju prirodnog neprijatelja, od njih nastoji. Tako da je sad, recimo, Japanci su toliko zagadili svoja mora okolo sa tim nekim ogromnim meduzama, da oni više, se njima ne isplati, da ribari više ne mogu to da rade, nego oni sada idu, oni su čak došli u Jadranskom, odnosno u Sredozemlju i u Jadranskom more da ribare, pa je tu bio na ivici sukoba s italijanskim ribarima, posebno jer ovi ne daju na sebe. Tako da kažem, to su sve neki problemi, ti nekakvi, recimo, brodovi, ti nekakvi daleki brodovi iz dalekih svetova su, recimo, u Jadranskom more uneli plankton koji, recimo, truje sardele. I sad imate ozbiljan problem jadranske sardele, koja je jedna od najkvalitetnijih na svetu i koja je vrlo ograničena. Imate ogroman problem jer su one, praktično njihova egzistencija je ugrožena zbog toga što su unešeni neki planktoni. Tako da to zagađivanje morskog dobra je jedan poseban planetarni problem. A kako je to vi vidite budućnost ekologije? Da li nam ima spasa zbog globalnog zagrevanja? Ja sam optimista, uvek ima spasa. Činjenica je da kada bismo mi sada zaustavili sve industrijske procese i sva zagađenja, mi bi trpeli još, ne znam, 100 ili 150 ili 200 godina bi još trpeli posledice ove industrijske revolucije. Ono što ja mislim da govorio često da Srbija živi na sreću. Tako govorim i da i čovečanstvo živi na sreću. To vam je kao kada pustite sada neku malu plastičnu patkicu da ide niz Drinu, pa onda da će ona udariti negde u brzaku u kamen ili će da prođe kroz neke te brzake pa da izađe u mirnu vodu. Ja mislim da će da
neki razum da pobedi pre razuma, mislim da će pobedi strah, jer ekološki strahovi spadaju u vrlo velike strahove i oni izazivaju ekološke migracije i bit će naravno vrlo uzburkano i bit će vrlo problematično i trajaće to sigurno nekoliko decenija do toga i bit će rezultirajući velikim žrtvama, sve, ali će u jednom trenutku ljudi shvatiti da nema više izbora. Ili će se stvari promeniti, ili nas neće biti. Onda tog trenutka će se taj neki točak zaustaviti, pa onda kao u svakoj inerciji ko je pao, a ko se izdigo, tako da mislim da će, ali to je ono što